Skup ekstremnih desničara na Sretenje razlikovao se od ostalih protesta. Da li je izvedena vežba izdaja 2023. Zapad računa da je Vučić prihvatio predlog o Kosovu. Zamrznut konflikt nije dobra opcija. Kosovo decenija i po od nasilne secesije, kazamata za Srbe i crna rupa Evrope. Epidemija femicida. U poslednjih 10 dana ubijeno čak 5 žena. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnje dnevne štampe. Nju prelistavamo i komentarujemo u društvu profesora sa Fakulteta političkih nauka. Moj sagovornik je Slobodan Samardžić. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Bivši ministar za Kosovo i Metohiju, upravo pre 15 godina. Dakle, kako biste evo karakterisali 15 godina od proglašenja nezavisnosti Kosova? Gde je Beograd, gde je Priština, gde su Srbi sa Kosova? Od tog datuma, a naročito od formiranja nove vlade u maju 8. godine, tako je. Stvar klizi prema priznanju nezavisnosti. Doduše, od 8. do 12. godine određenim sporim tempom preko nekih pregovora o takozvanim tehničkim pitanjima. Kažemo takozvanim jer u takvoj situaciji sva pitanja su politička i tehnička su politička, ali naročito od 12. godine. Tada ide ubrzani tok ka priznanju, ka prihvatanju zapadne politike kolonizacije Kosova, okupacije Kosova i tako dalje. To se polako prihvata. Briselski sporazum je tu glavni beočuk bio, gde imate u tački 2 da se, dakle, sve ono što će se ostvariti, ostvaruje pod zakonima Kosova i pod ustavom Kosova, tako piše, gde su predate nadležnosti i službe Srbije na Kosovu i Metohiji, pre svega severno od reke Ibar, gde je predato 5 ili 6 tačaka ostvareno neposredno zarad jedne, tako da kažem, vrlo skromne koncesije, a to je zajednica srpskih opština. Kažem, vrlo skromna koncesija se podrazumeva da je ona na nezavisnom Kosovu, to je Briselski sporazum, i da ima nadležnosti, tako da kažem, zajednica opština, opštinske nadležnosti koje se obavljaju u jednom zajedničkom režimu nekoliko opština. Kome sve to stavljate na dušu? Pa najviše Vučiću i njegove vlasti, zato što od 12. godine ide kvalitativni skok ka priznanju. Znate, to a on isto vama stavlja na dušu nezavisnost koja se desila za vreme? To je dobro pitanje. Znate, nezavisnost je stvar koja je nametnuta silom. Mi tu nismo mogli da utičemo. A predaje je voljna akcija vlasti. To je jako velika razlika. Dakle, Vučić je predao Kosovo. Znate, kada? Briselskim sporazumom? Briselskim sporazumom, da. To je, dakle, povukao je sve srpske institucije sa Kosova i to je praktično jedan važan korak u konačnom rešenju. Dakle, je li to volja, je li to pritisak ili kompromis? To je volja, to je, dakle, strategija, tako da kažem. On nije imao pardona u toj stvari i to se pripremalo već od stupanja na vlast naprednjaka i socijalista u septembru 12. godine. Oni su ugasili ministarstvo za Kosovo i Metohiju. To je bio prvi čin. Pretvorili ga ili ga degradirali, tako kažem, na status kancelarije. To je bio prvi čin po kome smo mi posumnjali u parlamentu tada, jel, poslanička grupa DSS-a, pa i demokrate na neki način da stvar ide ka priznanju. Potom išlo nekoliko koraka, ne bih mogao zadržavao sa tim koracima, da bi aprila 13. godine bilo to sasvim jasno na nivou jednog dokumenta, jednog međunarodnog sporazuma, koji je i de facto de jure međunarodni sporazum, iako Ustavni sud Srbije to nije prihvatio da je međunarodni sporazum, nego da je neki politički akt, premda on stvara pravne i političke posljedice, te prema tome jeste međunarodni sporazum, gde sve piše crno na belo. To kad se pažljivo čita, jasno je da tu, dakle, je napravljen jedan kvalitativan, vrlo važan skok ka drugoj obali, a to je priznanje i kapitulacija. Da. A šta je pogrešno urađeno do tada, sada, sa ovom distancom? Mislite da je nešto, da je tadašnja vlast koju ste i vi participirali, da je nešto moglo drugačije? Jer svi kažu, došli smo maltene do tog Išingerovog plana, dakle, evo, 15 godina kasnije smo na istoj ponudi. Samo malo goroj. Da, razlika je ogromna. Znate, mi smo imali greške, tu nije sporno. A šta su bile greške? Evo sad, jel možete da priznate, da kažete? Recimo, mogu da kažem da je to, tako kažem, naglo puštanje 1800 ljudi iz zatvora bila greška. To je trebalo raditi individualno prema podacima policije, službe bezbednosti, apropo njihovih dela ili nedela. Tu je bilo puno nevinih ljudi. Znate, oni su pušteni
s pravom. Ali bilo je ako nije trebalo da bude pušten? Pa da vam kažem, ja taj spisak ne znam ko je trebao, ko nije trebalo, ali sasvim izvesno da recimo ona pesnikinja Flora Brovina je trebalo da bude puštena. A Kurti? Verovatno i Kurti. Sasvim sigurno, ja nisam tada u kabinetu učestvovao u toj stvari, ne mogu iz prve ruke da vam govorim. Je li to bilo pod pritiskom? Da vas vidim, je li to bilo pod čim pritiskom? Koje evropske zemlje je bilo pod... Prvo Haškog tribunala. To je bio jedan od uslova da se nastavi ta saradnja. Mi smo prihvatili saradnju zato što smo pokušali da učinimo nešto i u tom nekom pogledu. A potom da pritisci svih zemalja zapadnih Evropske unije, ovih vodećih koje su davale ton takozvanoj spoljnoj politici Evropske unije i pre svega Sjedinjenih Američkih Država. To su bile pritisci ucene na temu nećemo ići dalje u saradnji, a nama je ta saradnja bila neophodna tada i ekonomski, i politički, i diplomatski i tako dalje, ako ne učite to i to. To je moralo da se učini, premda ako to poredite sa 12. godinom, o čemu ja pričam, to je, znate, ko nebo i zemlja. Ali hajde kad me ali već pitate... Ali hajde da pitamo da idemo korak po korak. Kada je reč o politici Srbije na Kosovo i Metohiji, tu nemam nikakvu primjedbu. Tu je bio koordinacioni centar za Kosovo i Metohije do 7. godine, tada je osnovano ministarstvo, koji je punom parom radio na pomoći Srbije na Kosovu. Predstavio je državu na Kosovu i Metohiji. Mi smo imali tamo sve opštine pod našom vlašću. Sve opštine sa srpskom većinom, pa i one gde nije bilo srpskih većina, a gde smo mi tretirali Srbe na toj opštini, bile su u sistemu lokalne samouprave Srbije. Praktično sve do 12. godine, dok ih Vučić nije na tacni predao preko člana, 12 ili 13 ovog briselskog sporazuma, jer imate obavezu da opštine prihvate zakon Kosova i da se promptno organizuju izbori po zakonima Kosova na tim opštinama. Ako se sećate, novembra 13. godine izvršen je teror nad Srbima da bi oni išli na izbor i teror je izvršen od strane Beograda, od strane Vučićeve vlasti. Tamo je bio prisutan šef žandarmerije Božidar Dikić i ljudi srpske žandarmerije u civilima, kojima je zadatak bio da teraju ljude na kutije. Znate, to je bio jedan strašan događaj o kome se malo priča. Na kraju je stvar zasolila, tako da kažem, zasolio OEPS, koji je negde u 6:30 uveče, kad su vidjeli da je izašlo manje od 5% ljudi, pokupila kutije i odnala ih u nepoznatom pravcu. Znate, to je deo te priče o nasilju nad Srbima. Nasilje nad Srbima je krenulo od strane Beograda evidentno već od 2013. godine sa tim izborima. Tu sad može dugačko i duboko da se priča, ali to su već dovoljni podaci da se podsjetimo šta je ko kada radio. Vi sad pitajte što god želite. Da. Pitanje je u stvari, evo sada kada se spominje ovaj evropski ili nemačko-francuski sporazum, mnogi kažu, pa dobro, ono što je bila agenda Zapada, međunarodne zajednice 99. godine, evo 24 godine kasnije, one će se sprovesti. I time se relativizuje sve ono što je učinjeno ili nije učinjeno od strane Beograda. I to je sada pitanje da li je išta, pa evo, dakle, mi smo imali u prvom delu 2000-ih, dakle do 2008. godine, mahom neuspešne pregovore. Dakle, i onda su se nastavljali manje ili više, ali također neuspešni pregovori. Šta bi se desilo da se nastavilo onako kako ste vi radili do 2008. U kojem smislu bi to poboljšalo situaciju Srba na Kosovu? Ta agenda Zapada od 90. ili međunarodne zajednice, prvo bila je agenda Zapada, ali međunarodna zajednica, kada je o njoj reči, mi treba da imamo u vidu da je Savet bezbednosti glavni predstavnik međunarodne zajednice. Savet bezbednosti u svojoj rezoluciji u 1244, gde lepo piše da se garantuje teritorijalni integritet SR Jugoslavije, to je Srbije. Znate, gde lepo piše da će se pregovarati, ali da je status Kosova taj status koji treba, tako kažem, idealno napraviti posle ovog prelaznog stanja i privremene vlasti Kosova, suštinska autonomija Kosova. To je stav međunarodne zajednice, da se razumemo. Ako danas neko priča da je međunarodna zajednica tada pritiskala Srbiju da prizna Kosovo, to nije tačno. Ali jesu zapadne sile faktički. Tako da ne možete govoriti o nekoj, tako kažem, benevolentnoj politici. Ona je bila... E sad, vi kažete, nije se ništa uradilo do 8. godine u nekom pozitivnom smislu. Do 8. godine mi smo odbili sve ono što je bilo nama nuđeno u pravcu priznanja Kosova. I to je dovoljno, znate, u toj situaciji. Vi ne možete... A da se nastavilo tako, kako bismo dočekali 2023.
Pa sad, to je metafizičko pitanje. Ja mislim da bismo, dočekali kao Kipar i Turska. Znate, sa jednim zamrznutim konfliktom... A zašto nije moguće to kod nas? Pa vidite, prvo nije bilo moguće zato što je prevladao stav Zapada treba jednostrano priznati Kosovo. To je bilo u međunarodnom pravu jednostrana akcija i ona je ostala jednostrana. Znate, nijedna međunarodna organizacija nije priznala Kosovo. To je, dakle, poznato. E sad, stvar koja je išla na gore, na loše, znate, bili su prvo ti pregovori vlade između u 11. godine, gde se krenulo sa tim takozvanim tehničkim pitanjima, premda kazao sam ta pitanja nisu tehnička bila. Ja ću vam dati samo jedan primer. Imate sporazum o prelasku granica ili uspostavljanju takozvanog integralnog graničnog režima na Kosovu i Metohiji. Pa se to je jedan izraz za evropsku spoljnu granicu, gde se jasno uspostavlja spoljna granica Evropske unije, a to je istovremeno granica države koje su na tom obodu Evropske unije, koja je granica kao i svaka granica. Dakle, kao prvo nije trebalo prihvatiti koncept integrisanog upravljanja granicama, jer to je granica. Drugo, vi u tom tekstu, u tog sporazuma, imate jedan interesantan izraz. Piše border boundary, dakle, granica, administrativna linija. Srbija potpisuje taj sporazum i prihvata da je moguće da to bude i border, a ne samo boundary, da je to granica u pravom smislu reči. Namera je bila da se zadovolji za albanska strana, barem tim nagoveštajem da je to prava granica. I tako da je. Sad vidite, u tim detaljima se đavo krije. To je već neka vrsta priznanja normalne granice, granice između dve države. Sad, date, to ne možete da kažete to finalno priznanje, daleko od toga, ali to je jedan početak puta koji, ako se ne anulira u jednom momentu, on će ići dalje svojim tokom. E, sad, taj put je zaustavljen Tadićevim odbijanjem avgusta 11. godine da prihvati ultimatum Angele Merkel u vidu 7 tačaka. Tadić je o tome govorio skoro, ja sam ga slušao, on je u pravu bio. To je bila tačno crvena linija koju on nije mogao da pređe. On je išao sa tim pregovorima, misleći da su to tehnički, što je bila prevara ili zamka, ali je mislio da će odobrovoljiti Evropsku uniju, a da neće ići do te mere da baš od njega traže priznanje. Tu je prvi put formulisana ona obaveza Srbije, to je neka tačka 4 ili 5, obaveza Srbije da potpiše sa Kosovom obavezujući međunarodni sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa. Taj vam je izraz poznat. To je pisalo u tih 7 tačaka. Tadić je to odbio. I to ga je koštalo vlasti. On je izgubio vlast 12. godine zato što je bio nekoncilijantan prema Zapadu. Kaznili su ga. E sad, kad me pitate kuda stvar ide, stvar ide ka traženju čoveka koji će da uradi ono što nisu hteli ni Đinđić, ni Koštunica, ni Tandić. I našli su. Exce homo. Evo ga čovek. Našli su ga i taj čovjek radi onako kako oni žele. Eto, to je ukratko priča. Ali evo, za 10 godina je li on to uradio što su oni želeli? Završit ću samo s tom jednom. Kad pitate šta bi bilo, pazite, kiparski slučaj je bio negde još teži od ovog Srbija-Kosovo slučaja, 1974. godine. Tu je Kipar izvršio invaziju i odelio teritoriju. Dan danas je mir na Kipru, znate. Evropska unija je priznala Kipar kao državu članicu primenjujući odredbe i zakone Evropske unije na južni deo Kipra, ali ne priznaje secesiju. Evo vam ga zamrznuti konflikt koji je obezbedio mir. I to je ideja zamrznutog konflikta, da se obezbedi mir, a ne da se neprekidno prave potezi koji će, dakle, neprekidno u istoriji i u budućnosti stvarati konfliktne situacije. A je li pogrešno tumačenje kada nam kažu da zamrznuti konflikt u stvari ne obezbeđuje konstantan mir? Pa vidite, u slučaju Beograda i Prištine. Da, vidite, mira nije bilo od 99. 2000. na Kosovu. Znate, tu je proterano preko 200.000 ljudi. Tu je okupirana imovina. Tu je, dakle, 25.000 kuća uzeto iz stanova još više. Tu je došlo do ubijanja ljudi i velikih zločina. 2004. godine znamo da je bio masovni protest, ispaljivanje 30 i više crkava i manastira i ubistava i tako dalje. Onda se stvar smirila sa tim pregovorima, znate, koje su trajali od 5. do 7. godine. Naime, nikada na Kosovu nije bilo mira. Mi smo kontrolisali Kosovo koliko smo mogli, celo Kosovo. Iznad Ibra, dakle, severno od Ibra, to je bila, kako kažem, administrativno-pravno nekakva teritorija Srbije gde su se ostvarivali pravna načela i pravne norme Srbije. Vidite, sve vreme je bilo ubistava, nasilja, oduzimanja stoke,
maltretiranja tog stanovništva, tako da to nije bio mir, razumete? To je dakle nekakav stalni latentni rat ili faktički rat protiv stanovništva. Ti ljudi su gubili svoja elementarna prava na život iz dana u dan. Ako je to mir, onda je rat dobra stvar. Ako me razumete, mislim, sad malo da nategnem tezu. To dakle nije. Tako bi bilo i sa svim potpisima o priznanju Kosova na kom putu Vučić ide, jel tako, ili približava se kraju. Mislite, ma šta da se reši, na koji način da se reši, ma koji dokument da se potpiše, nema garancije. Nema garancije za Srbe na Kosovu. Nema, apsolutno, jer Albanci imaju cilj da isteraju te ljude. To vidite, recimo, po pitanju imovine. Tu nema nikakvih problema, ni međunarodno pravno, ni faktički i tako dalje. Mi kad smo bili u koordinacionom centru 2001. i 2002. godine, išlo je 17.000 postupaka za vraćanje imovine, koje su čisti kao suza. Znate, to su zemlje i manje ljudi koji su bili proterani. Tada su bile međunarodne sudije radili u većima sudskim u Kosovu, u svim pitanjima. Tada je bilo tog osoblja međunarodnog sa strane civilnog sektoru bar 10-12.000 i oko 40.000 vojnika KFOR-a, znate. Mi smo imali 17.000 krivičnih prijava ili prekršajnih prijava protiv toga i to je sve išlo na te sudove gde su međunarodne sudije mogle da presude. Pazite, ni jedan slučaj nije rešen tada. Znate, vidite, vi nemate volju tih ljudi koji su tu poslati po rezoluciji 1244 da obezbede mir. Dakle, nemate njihovu volju da elementarne stvari koje se ne tiče političkog aspekta. Zato govorimo o imovini, znate, da ga reše. Da vrate zemlju ljudima, premda za svu tu zemlju, ne znam gde su sada katastri, oni su bili sklonjeni u Kraljevu 99. kad se vojska povlačila, postoji dakle katastarski dokazi, ta takozvana tapija. Ona postoji kao dokument za sve to. Nije pomagalo. Znate, vi ste imali dakle jednog činioca koji je bio tamo dominantan i koji je radio po rezoluciji 1244, a na terenu je dakle žmurio na ove nasilne i kriminalne akte Albanaca i pušto da stanovništvo polako odlazi. A ko ostane da ćuti i da čeka svoju sudbinu, pa šta mu bude? Da. I evo danas, 2023. godine, koliko Srbije ima na Kosovu i Metohiji? Srbije. Srbije ima jako malo. Ali pazite, to je ta stvar unutrašnjeg aktera. Oni su to svesno uradili briselskim sporazumom. Ja govorim o stanju kada smo mi bili na vlasti, kada smo činili sve što smo mogli da činimo da, dakle, umanjimo tu štetu o čemu je reč i da smo negde uspevali, negde nismo. Ali nigde nije bilo voljnog akta države da nešto preda, da da i tako dalje. Ovde imate tačno voljni akt. Znači, ta je stvar bila, dakle, započeta. To su koraci koji idu ka konačnom rešenju. Otprilike, ovaj sporazum o kome se sad govori je jedna važna tačka za poslednji čin. Tako kažem, i zato postoji velika nervoza u stanovništvu toga. To možemo sad da pričamo i o ovom mitingu koji se dogodio, ali kontekst je ovaj. Da, šta mislite, kakvo je stanovište Prištine? Jel su oni pobednici? Evo, 15 godina od proglašenja nezavisnosti, jel mislite da su došli do tačke gde treba da budu zadovoljni? I da li su zadovoljni ovi? Pa vidite, oni su zadovoljni kako stvari idu, ali nisu definitivno zadovoljni. Ko je ovde gubitnik, ko pobednik? Pa gubitnik je Srbija. Ali najteže, pa ste, nije to, znate, 99. godina pa bombardovali, je li tako? Pa sad neko maliciozno kaže to ste sprečili. To bi, recimo, bilo, to je adekvatno ovome što ovi tvrde da vidu u 8. godine. Kaže, za vaše vreme Crna Gora otišla, za vaše vreme je Kosovo predato i tako dalje. To je bilo nešto što država nije mogla da sačuva nikako, znate. Ali, pa ste, niko nije priznao nezavisnost Kosova. U tome je stvar. Dakle, kad je reč o dokumentu, o tapi, kako se to u narodu kaže, o međunarodnom garancijama pravnim za to, to je na strani Srbije. I to se traži od Srbije. Traži se taj dokument gde piše da je to srpsko, to je Srbije. Pa gledajući to, evo, prošlo je 24 godine od 99. godine. Verovatno se Priština već tada nadala da će ta nezavisnost biti obezbeđena. 23 godine kasnije oni to nisu obezbedili. Pa jel mogu da se smatraju, jel mislite da podjednako razočaranje postoji kod njih? Da vam kažem, tamo je politika jako zanimljiva da se prati. Znate, Tači je bio spreman da prihvati Zajednicu srpskih opština zarad nezavisnosti, znate, priznanja. Ali tu je došlo do nekog internog konflikta. Ja ne mogu da ga rekonstruišem, ne znam sve činjenice, ali to vreme Ustavni sud je intervenisao. Znate, to je 2006. godina, da ne može da se, Ustavni sud Kosova, da ne može da se primeni.
Znate, Tači je bio raspoložen za neku vrstu završnog čina, a da se Srbiji da neka koncesija. Dakle, ta koncesija je bila zajednica srpskih opština, premda to nije adekvatna koncesija onome što je Vučić dao. Samo izmerite ovih 6-7 zahteva koje on promptno izvršio za 2-3 meseca i ovo koje nije završeno. Znate. Onda dolazi velika promjena kod njih, dolazi Kurti na vlast. On je radikalniji od Tačija mnogo. Premda on nema putere na glavi, kako se to kaže, nije učestvovao u ratu, ja mislim da on, tako kažem, pošteno pušten iz zatvora 2001. godine. Mislim, ja ne mogu dokumentima, ali za njega se... Zato što je Vojislav Koštunica donao tu odluku ili šta? Pa ste, Vojislav Koštunica je bio dužan da donese, to je neka vrsta abolicije, znate, to je, on je po ustavu, znate, jedino sadržaj... Pa ja sam pričao o tim pritiscima. I tada se, tako kažem, reagovalo i u vladi Srbije i na saveznom nivou, otprilike, nije vreme da se zateže sa Zapadom, mi nemamo nigde podršku. Apsolutno nigde. Ni kod Rusije nismo imali tada podršku. Znate, to je tek posle obezbeđeno. Tada su se pravile te vrste ustupaka, ako mogu tako da kažem, iako nije adekvatan izraz, i zato je to učinjeno. A zašto, zašto tako blagonaklono gledate na nešto što je učinjeno u to vreme pod pritiskom Zapada, a ne gledate tako benevolentno na ono što je učinjeno također pod pritiskom nije Zapada? Tačno. Na primjer, Briselski sporazum očigledno je nije. Proizvod i rezultat ne, toga. Ne, ne. Briselski sporazum je proizvod dogovora Zapada sa Vučićem da naprave razmenu. Znači, a šta smo dobili kao razmenu? Pa nismo ništa dobili zato što on nije umeo ni to da dobije što mu je obećano, znate. A šta to, mu je obećano? Zajednica srpskih opština. Pa jeste, on je potpuno suludo, izvinite na izrazu. I neka on izvini na izrazu ako bude došlo ovo do njega. Čak kad gledamo inherentno taj sporazum, imate nekih 6-7 tačaka koje treba Srbija da sprovede i jednu za Kosovo, ali tako? I to je neravnotežno. On je to odmah sproveo. Za nekoliko meseci Elektroprivreda je nešto kasnije predata jednim posebnim sporazumom, znate. To je, mislim, 15. 16. godina. Ali nije ni mogla fizički ili tehnički da se... Vi imate, dakle, najgore što je raspustio civilnu zaštitu. Znate, to je 850 ljudi pod određenim oružjem, lakim oružjem, sa prihvatanjem međunarodne zajednice. Ja sam bio ministar tada, ja sam znao kakva je to formacija. Albancima nije padalo na pamet da pređu u Ibar. Znate, ima jedan slučaj 11. godine kad su prešli Ibar, pa jedan poginuo, 11. godine. Znate, to je, pazite, u ovim okolnostima to je jako važna stvar za Srbe Severnog Kosova, da su imali tu vrstu zaštite. On je predao pravosuđe, predao je policiju, predao je telefonski broj, predao je Telekom i predao je Elektroprivredu i predao je opštine. Evo, 7-1. Ni to jedno nije dobio, zato što je bio tako hazardan. Da je ladno predao ovo sve, nemajući nikakvu garanciju da će Albanci ostvariti zajednicu srpskih opština. I onda su ga ucenjivali i rekli, pa mi nećemo. Ako on nama sve daje, mi ćemo proći jeftino i ne dajući ni zajednicu, a nešta drugo. To je to. I sad samo završimo ono što smo malo započeli, to je jako kratko, ta evolucija unutrašnje kosovske politike. Dolazi Kurti, znate, na vlast, koga obaraju, dakle, Amerikanci ga povlače, dolazi kratko Isa Mustafa, idu novi izbori, on dobije 52%. On ima unutrašnju scenu pod svojom kontrolom kao ni jedan prethodnik njegov. Za njega glasa mlada albanska populacija koja je u školi učila da je izvršen genocid nad Kosovom, da su Srbi dužni da plate reparacije, da su crkvi i manastiri, albanski crkvi i manastiri, koji će jednog dana pripasti njima. Je li tako? To oni uče. To su deca koja smatraju Srbiju apsolutnim neprijateljem. To su ljudi koji glasuju za njega. Kurti ima čvrstu unutrašnju poziciju kad kaže kako Amerikanci njega ne sklone sada pa dovedu nekog koncilijata. Sad je Haradinaj, jel, neki mogući za... Pa se ne mogu bez neke vrste pritiska. Znate, to je njihovo čedo, to nezavisno Kosovo. Znate, vi i kad vas dete ne sluša, vi ga volite. Znate, ne znate šta ćete sa njime. Znate, neki put biste ga, ne znam, počupali i tako dalje, ali nećete to da činite jer je vaše dete. Eto, to je taj fenomen što Kurti tako čvrsto stoji na nogama i što kaže, izvinite, ja to neću da priznam. Zato što ga Zapad doživljava Kosovo kao čedo. Kao čedo.
Pa i jeste čedo njih, oni su ga izmislili, to je nezavisno Kosovo. Da. Hajde da se osvrnemo, spomenuli ste taj skup ekstremnih desničara na Sretenje. Evo danas kaže, razlikovao se od ostalih protesta. Dragomir Dražan Anđelković kaže, među desničarima Vučić i službe imaju uvek značajan deo ljudi koji su na liniji sa njima i ti ljudi koji su povezani po zadatku stvore atmosferu koja je najpovoljnija za režim. Mnogi analitičari u poslednja dva dana sugerišu da bi ovo takođe moglo da bude kontrolisano od strane Vučića, Srpske napredne stranke. Koliko vam deluje to kao realno? Ne, to nije uopšte realno. Znate, da bi se tako nešto tvrdilo, mora i da se dokaže. Ja ne sumnjam u tezu da Vučić ima svoje ljude i na desnici i na levici, znate. I među evropejcima i među ljudima koji ne daju. To nije sporno. Njegova tajne službe rade punom parom. To je takva vrsta režima, znate. Ali sad, znate, da bi ja sad rekao da je Vučić organizovao ovaj protest, da bi napravio gužvu i sebe uzdigao, to ne mogu zato što nemam ni jednu činjenicu pod rukom, tako da kažem. U krajnjoj liniji, ako govorimo o tome, zaboravlja se jedna činjenica da tih 1200-300 ljudi, da oni nisu nikakvi Vučićevi ljudi. Ko su ti ljudi koji su bili? To su ljudi koji su došli na poziv. Znate. Na čiji poziv? Pa na poziv. Pa bio je 3-4 dana ranije su pozivali ti organizatori. Navodno Srbi sa Kosova. Da, da, da. Ne, Srbi sa Kosova i bili su, oni su govorili o mitingu. Ali evo, novi DSS, POKS, Zavetnice i Dveri odbacuju povezanost sa protestom. Oni nisu deo organizacije, znate. O tome ja i govorim. Sad, da završim ovo sa ljudima. Ljudi su došli, to su ljudi koji su protiv predavanja Kosova. Došli su na neki poziv. Znate, ljudi ne razmišljaju o ovim relacijama o kojoj mi govorimo. Da li je Vučić namestio nekoga i tako dalje. Pa jeste, to je indikator postepenog omasovljavanja protesta protiv Vučićevog potpisa. Znate, to je zanimljivo. I to je ono što Vučića najviše boji. Njega ne interesuje ko je šta pričao. Šta više, dobro je što mu neko pretio da on može sad da ispadne kao žrtva 21. put, je li tako? Premda se nikada ranije nije dokazalo tako nešto. Međutim, znate, tu prosto imate jedno vrenje u javnom mnjenju koje se polako podiže. Dakle, teško je ljude, posle svega što je Srbija doživjela i sami građani, znate, podići protiv jedne stvari koja je, tako kažem, apsolutno zlo. To je, dakle, predavanje dela teritorije. Pazite, Kosovo nije samo deo teritorije za Srbe, nego i tako dalje, što dobro znamo. To je neka vrsta identitetskog pitanja. To još više ljude. Znate, mene, ja sam gledao taj prenos, znate, Srbininfo, on je bio direktan. Mene je, u stvari, iznenadio taj broj ljudi, iako on relativno skroman. Mnogi su rekli, to je malo ljudi, dakle, za tako krupnu stvar, ako je u pitanju... Ne, ali vidite, to organizuje, za te ljude, to su anonimusi, ti organizatori. Znate, to neko zove. Znate, pa se onda asocijacija na litije, asocijacija na nekadašnja okupljenja za Kosovo. To je, što se mene tiče, relativno veliki broj ljudi, znate, u sadašnjem stanju. I ja to doživljam kao neku vrstu omasovljenja. Njih niko nije tukao, jel, i niko ih nije dovodio autobusima. To je spontano okupljanje. Organizatoru ne mogu ništa da kažem, jer ne znam kako organizovano, sem onoga što je bilo javno. A hoćete da kažete da je to Vučićeva glavna strepnja, da mogu da se dese litije koje ste spomenuli? Apsolutno, u tome je problem. Vidite, on je obezbedio veliku kontrolu svoje politike, znate. Imate čitav taj evropski sektor koji ga podržava. Znate, to su ljudi koji su protiv njega politički, ali smatraju da je on taj koji treba i mora da izvrši taj prljav posao. Jer to nije hteo Tadić, nije hteo Koštunica, nije hteo Đinđić, svi oni za koje su glasali nekada. Evo ga, čovek, i sad taj čovek nešto gnjavi, nešto odlaže i tako dalje. Ali i dalje ga podržavaju. Drugo, on ima jak uticaj na svoje biračko telo, razume se, o tome neću da pričam. On ima dosta jaku poziciju, ali uprkos tome, on zna šta radi. On zna da će i kod tih ljudi, pa možda i kod ove prve garniture, znate da se stvori neka vrsta otpora. Sad je problem da ne postoji neko ko će postepeno, polako, racionalno, tako kažem, taj otpor da podiže i drži ga pod nekom kontrolom mirnog protesta. O tome se radi. Znate, ovi ljudi ne da nisu to mogli, nego nisu ni hteli. Oni koji su govorili, oni su raspaljivali vatru. To je evidentno, znate. Ali treba posmatrati sam proces i sam fenomen. Znate, on tu ima veliki problem. Jer ovaj put kojim je on krenuo, za koji ima dobru, kako kažemo, obezbeđenu većinu u Srbiji, jel, prividno, znate, on se završava jednim zlodelom. Znate, to je priznanje i kapitulacija.
to podleže krivičnom... On to može da završi kako treba samo ako održi taj prividni mir. Ako se stvar bude omasovila, on će imati veliki problem. Znate, možda će ga i razumeti ovi na zapadu, jer oni nemaju boljeg za sebe. Eto, o tome se radi. To je sve taj kontekst. Ja ne mogu da pričam o detaljima koje ne znam, znate, ali ovo je meni fenomen koji prepoznajem. Da, ali mnogi će reći, kažete ovo, tada će ga zapad razumeti. Mnogi su upravo ovo videli kao takvu predstavu, kao predstavu sa kojom on može da ode na zapad i da kaže, pa vidite sa čim se suočava, sa pretnjom smrću. To je analitički konstruisana predstava. Znate, imate taj problem, znate, tajnog delovanja preko tajnih službi i tako dalje kod nas decenijski, od komunizma na ovamo. Ljudi zaziru od toga i smatruju da sve što se događa je organizovano. Ja u to ne verujem, ja prosto... Moj pogled na svet je drugačiji. Mislite da nešto može da se dogodi spontano? Da nije sve kontrolisano i pogotovo što se sve pripisuje da je kontrolisano sa Andrićevog venca? Ne spontano, nego organizovano, ali na način koji je javan. Znate, to nije problem organizovati mitingi i tako dalje. Problem je dobiti podršku sada u toj situaciji gde su ljudi zastrašeni. Eto, to je to. A vidite, to se sve radi radi toga da stvar ne bi trajala nadalje. Jer ako Vučić bude potpisao, Srbiji se dobro ne piše. O tome možemo kasnije. Hvala mnogo, profesor, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Profesor Slobodan Samardžić je govorio za naš jutarnji program.